Ništa ljudi, kao što vidite, ja pokušavam. Još me ova aplikacija jeve. Ne znam kako da ukinem ovaj okvir. Šta je sa strane? Pa ćemo probati Arkad odmah. Čekajte, aj probaj ako ima koga za pozvat. Nažalost, nitko. Hajde idemo. Sutra ćemo napraviti custom. Ludi kuretre, nešto šta kosti. Welcome to PUBG Mobile. Ja. E, neć majke mi skakat s tobom. Neće, rekao sam da ćemo snimat custom. To jest, ja ću biti u spectate. Spektakl ćemo, op. Šta je ovo uopće? Item, item. Evo, malo me MS zeza. Malo prevelik MS, evo sad je okej. Okay. 148, previše. To je zato što sam na mobilnim podacima. I mnogo jebe. Evo, 84. I točno znam što će se desiti kad ja nađem oružje. U, krmača, čovječ, šta je ovo? Jebem ti mater, ti jebem. Gdje je grozna? Jebem ti groznu, ti jebem u pičku materinu. To je tako kad ne gledate svoja pleća, ljudi. Šali se. Neću ti dat lek. Koliko? 2 minute, neš moram provjeriti da li koliko men to čapa interneta. A voice chat. Audio play. Ne kontam. Buffs. Live chat. Stvarno, neko da stisnuću bez veze ovo. Just a moment. In call. Šta, ko mene zove? Šta ovo, bogat? A da. Ništa. Znači, katastrofa. Ajmo još jednu na brzaka. Prvo ću. Ako ljudi, ako imate neku drugu aplikaciju osim ove Omelette Arcade, preporučite mi, jer ja se s ovim boga mi neću jebati. Be prepared. Šta je ovo? Evo, MS, kao što rekao, na 800 mi. I kako ja da pod ovim igram? Skače mi ko da sam na 50 i nešto MS-o, a nisam. Katastrofa, evo. Što bogu je, evo vidio ovo. Tornado me ljudi, evo, di sam ja sad? Di sam? Evo, sad sam već unutra ljudi. Ako se to vidi na streamu, onda... Stvarno. Trojka skop. Znači, meni sve normalno uzima. Bježi kući, propalo je. A znam da će me neko okinut. Znači, imam taj feeling. Meni je ovo toliko... Meni to toliko očito šteka da je to... Za ne povjerovat.
Ja. Jeste vi vidjeli ovdje lika, ali se meni to učinilo? Još šta, sjedio se. Dobre. Izvlačim krpom kraj s krajem. Znači ništa. Znači imam dovoljno metaka za neko. Ajmo to tako reći, snajpanje s trojkom. I u MP-om, evo ovaj moj je diskonektovan. Još ako me MS sad, evo, mrtav sam. Ništa ja tebi ne govorim. Igram igricu. Katastrofa. Katastrofa. Hoće.